Curvo Mandy. Jeli. 303. Ksenđa. Kako ide još nadimak? Vilma ili... Jo, kako se to zapamtio? Da, Vilma i Zina. Zina, da. Ti imaš za ove, sve republike, jo? A, da. Pa nije za republike, ovo je bilo za ove, jednu državu, zove se Grčka. Jedan grad zove se Atina. E, a što si bila u Atini, čekaj? Otišao si onako za Atinu. Onako zašto baš brzo. Da, zašto ne neke srpske pevačice poput tebe, recimo, i Ane Nikolić otišli su u Atinu, u Grčku. Zašto Atinu? Da, pa ne znam ja zašto je neko drugi otišao, ali mislim, ne znam. Jeste ste. I ona je bila u Atinu. E, pa ali dobro, to nema veze pa sa tobom. Pa ništa, lepotici idu u Atinu, da. Pa to ti kažem ja, najlepše srpske pevačice idu u Atinu. Pa ne znam, meni se desilo da imam prijatelje baš u Atini, da se desilo bombardovanje i ceo taj stav prema Srbiji. Pa šta te briga, ja sam pobegao u Cirik. Pa to. Ne, nisam ja pobegla zaista, ja sam bila 40 dana. Ne, ali sam... Ja sam rekla, ne, moram da ponovim ono što sam ja nekad rekla, a to je da sam dala 40 dana svojoj zemlji u tom momentu i da više ja ne znam šta da radim, pošto sam ja sedala kući. 40 dana. Pa dao isto sam 40 sam i ja. Nisu mi dali pasa, znaš? Pa dobro, meni su dali sve. Nisi mogla služiš vojsku, tako da... Da, pa to. E, ako to pitanje... Oslobođena od vojske. Pa, sad, rekli se sam muškarac, tako da... A te pogađate priča, recimo, kad kažu, ali užasno mraziš, recimo, rekla si ljubomoru i alapač. Da. Zašto ti to? Što od toga više mrzim, ja? Pa da, šta najviše mrziš od toga u stvari? Mrziš ove stvari, ali konkretno zbog čega? To povređivalo u životu? Da, jeste, to najviše. Trenutno, jo? Ja mislim, ne, nije trenutno, daleko od toga, mislim, to se dešava stalno. Dakle, ja sam od 15. godine na estradi, mislim da je to svima već jasno i da napominjamo tu Draganu Mirković i sve ono što sam ja radila pre nego što sam uopšte krenula da radim solo karijeru. Pa dobro, ti to ne kriješ, 21... nemaš kompleks. To ti pričam, da. Dakle, ja ne krijem, mada vidim da mi pišu... A što bi imala kompleks? Dragana Mirković je velika zvezda. Da, mada vidim da mi pišu tako. Kao zaboravila se taj period, ne, nisam ja, neko drugi zaboravio neke stvari koje sam ja učinila za... Za njih? Nebitno, koje sam ja učinila. Ali ja kapiram ljubomoru i kapiram ceo taj stav, ja sam to imala dakle od svog baš ranog puberteta, dakle 14-15 godina i mislim da se nosim dobro sa tim. I uvek se nerviraš ako imaš dušu, ako imaš srce, a ja znam da se mi sve pevačice, znači nas nekih 5-6, da imaš 5 sa folk estrade i nas 3 sa pop estrade ili ti je taj pop milje. Mi se nerviramo, uvek se nerviramo i često se desi da plačemo ili nas onda naši bližnji tetoše i teše i objašnjavaju da to ne treba da radimo i zašto se nismo navikli, nikad se ne navikneš na to i to je idiotska. Idiotska priča, uopšte da očekujete da se neko navikne na malo pošamare. Ali mi je super, zašto je tebe gotivno? Zato što ne daješ momcima da nose kofere i da žive na tvoj račun. To mi je hit. Ima dosta pevačice koje, čiji momci žive na račun njih. Yes. I one shvataju kako su one zaljubljeni, kako one vole, a pritom ispadnu u stvari, ne znam šta već, ali ti nikada, mislim, nisi bila u tom fazonu. Pa jesam. Ja sam dosta održavala te biljke koje se nikad ne pretvaru u cveće. Tako da sam onda shvatila, da. Nažalost, bolje za tebe da ne znaš. Da. Ali sam baš imala te neke biljke koje se nikad ne pretvore u cveće. Onda shvatiš da ne trebaš više da održavaš biljke jer ti ne ide. I onda tu shvatim da je bolje da ja nosim svoj kofer i svoju sreću i svoju dušu. E da, je li angažuješ obezbeđenje? Ne, Bože sačuvaj. Pa zar pored mene? Kako ne se Kalesić angaž? Dobro, to je okej. Svako ima neku svoju. To je okej, da. Da, da složim ipak. Slušaj ovako, još se nije sleglo brašno oko pice. Da. To jest. Tako je. A ti si izbacila nov spot veštica. E sad, to je totalno ludilo. Pazi, ti ispratiš svaku numeru sa spotom, što mi se jako dopada
Da, mislim, svi znamo da izgledaš ludilo i sad mislim da kao kad bi ti rekla kao super si lipa, ti bi rekla šta sad nje da kažem. Mislim, to ne, se ne zna. Ne, ja bih ti rekla hvala. E, hvala. E, dobro, molim. I drugi put. E, hvala, molim i uvek. I hvala. E sad, zvala si me da ti napravim pizzu. Sad ćemo da vidimo... Ja sam te zvala, okej? Okay. Da, zvala si. Okej, da. Sad ćeš odgovarati kao oni klinice što odgovaraju trenutno. A, okej, okay, leksikon. Da, kako ide to, poruke? Idu kratko, jel? Po dva slova ili po jedno slovo kad kucaju poruke? A, misliš ono W, to? Da. Jo, da, to je fora, super. D? Dakle, Da, ali sam ukapirao, ti si meni poslala jednu poruku, jer mi joj dopisamo... Kako? Kratki, sad... po dva slova. Jer mrzlom napišeš dugačko. A, dobro, to sam napisala, tuširam s... Da. Ali dobro, to je druga stvar. Ne podnosim kad mi neko piše W umjesto V. Umjesto kad neko piše poruku bez tačke, bez zareza. Da. Smeta mi. I ja to zaista... sa zarezima, ali... Ne, ti mi pišeš sa zarezima i ti mi pišeš dugometražno onako kako ja volim, dakle ja je ovaj... Bez volim majlića. Da pišem. Da. Pa dobro, ja volim sa smelićima. Uglavnom... Dobro, meni Marija Šerifović voli da piše. Maki. Maki mi piše sa smelićima, ali... Da, da i... ali uglavnom volim kad osetim da je neko... Ja to negde osetim da li neko gramatički bezgrešan. Ja to zovem drugačije. Dakle, gramatički bezgrešan je kod mene, ovo će biti već zabeleženo, gramatički bezbrižan ili besprekoran je neko ko je pametan. A to je ono što ti osetiš već tokom razgovora sa nekim ili tokom poruka. Dakle, mislim da je glupo da li sad ja sebi ili tebi da oduzimam zarez ili si napisao ne treba ili ne treba, mislim, potpuno mi to besmisleno, mislim da više treba da vodi račun o tome koliko je zaista neko gramatički... A zašto ja ti nismo popili kafu, znamo se, od 80 neke, a nikada nismo otišli da popimo kafu i da se ispričamo... 31 ću, nisam više. Ni ja 35. U junu. Mladi. Mladi, da. To je ta neka generacija djela. Tako mlade, tako mlade. Dobre. E, slušaj, sad da vidimo čije je pizza ukusnija, čije je sočnija. Zašto? Sad će da pričam o kuhinju dok ti budem pravio pizzu. Ajde. Ne, dok budem... Da mi praviš? Da. Ali ja imam, mislim, napravljeno. Ne, sad ćemo da vidimo zašto ti je pizza sočnija, ukusnija i mirisnija od moje. I bolje. Ajde. Kuhinju. Ove vece. Zdravo, devojke! Zdravo! I muškarci. Servis karamela ne košta! Bilo šta! Jel ovako praviš pizzu? Pa ne znam. Čekaj, ma reci mi... Jel tako pravim pizzu? Ne znam. Tako praviš pizzu, ovako. Pa, čekaj. Ne znam. Koliko ti je platio... Sad ne mogu ništa da ti kažem. Koliko ti je platio onaj lepi maneken Filip? Kapisoda ili kapisoda, kapisoda, da glumi u tvom spotu. O, Bože. Ne, naravno da ne. Naravno. Ne, on je meni učinio da bude u spotu. Šalim se. Ne, ali evo kažem, on je meni učinio da bude u spotu. Ja sam to zaista želao. To je bila moja želja. Ksenija, ali čekaj, uvek snimaš super spotove, uvek su onako jezivo dobri. A nemaš pare, nisi narodna pevačica. Ne, uvek su ti spotovi kao od milion dolara, ali stvarno dobro izgledaju. To je zato što sam ja u kadru. E, vidiš sad ti režiraš te spotove? Da. Ozbiljno. Da ne bude sad da sam ovo rekla da sa tačkom. Ja uvek imam neki scenariju, to je da se ja nešto napišem i zapišem u svojoj glavi pre svega šta bi trebalo da se radi u spotu, to je šta je suština, a dalje već malo dam taj svoj scenariju na papiriću režiserom Vedadu Jašareviću, kom se zapaljuje mi ovaj put. I onda on to već u delo pretoči. Tako je meka i tako sočna. Mislim da je to Vedadovo najbolje do sada delo. Kako uspeš da ti pizza koju praviš bude godinama sočna, ukusna i mirisna? Kako se kažeš samo u pesmi? Da, pa ne znam, pošto se radilo o pesmi... To je tajna. Ne, pošto se radilo o pesmi, to je tajna. I Stihoklepac je bio u pitanju. Ko je pisao taj tekst? E da, to je pisao jedan momak koje je moje sada otkriće. On je glavni režiser, to je čovek koji je glavni za sve što se sad dešava sa mnom, dakle našao sam mnogo producenta.
sa njim je došao novi tekstopisac i sve to novo što sad vidite, sam nova ja, ili sam ja našla novu sebe? Da, našla sam novu sebe. Da, to su novi sada klinci, to sam sve ja i to su novi klinci, mislim negde prate moju energiju. I to je bila pesma u stvari koja je postojala već, koju niko nije htio da otpeva. Pošto svi rekli, Bože, sačuvaj. Ja sam, pritom su mi rekli... Ja kad sam čula, svi su mi rekli kao i ovo je kao ludilo tekst. Pritom je moj menadžer za Crnu Goru meni rekao, ima jedna pesma, znaš... Če bude meni menadžer za Crnu Goru? Ti ćeš od sada. Raša, izvini. Da, da. Respekt. Žena mi se ne gore što da ti ne bude menadžer. Da. Uglavnom je on meni ponudio tu pesmu i poslao mi, prosledio mi SMS-om. SMS! SMS, da. Tekst, ja sam rekla što baš je dobra pesma. Što baš je kao Italijani. Da. On se muči i dalje, ja pokušam ozbiljno da pričam, ali ne ide. Uvijek si onako ekcentrično. A ja nisam ustvarila. Imala si tekstove, imala si, da, ali si tekstove imala ekscentrično u poslednje vreme, nisi bila takva, bila si fina, mislim, bila si fina. Gde sam bila fina? Sa lepim tekstovima. Pa bila si fina sa lepim tekstovima. I onda si napravila, što bi rekla Karevša, evoluciju. E sad, šalim se, naravno mislim na tekstove poput Ja bi svaki dan serviskara merla neko šta. E, da li ti je dečko umoran, pošto si to pevala u jednom periodu života, da li ti je sada Filip umoran ili mu ne pevaš uopšte tu pesmu? Ta pesma je u fioci. Ne, nije u fioci, daleko od toga. A Filip nije sada umoran ili nije bio, ili je bio umoran. A jesi imala dečke, dečake umorne? Pa to nije ni bitno, mislim da sam ja umornija. Ja sam ona devojka koja je sva dobra i umorna, ali vidiš li... Kako je to čudno. Dobro. Mene zovu, kako reče ono, da sam ja perverzna? Ksenča, Ilma i... Kako perverzna? Ne bre, ono bre što je bilo. Ekscentrična. Ne, nego ono što je bilo. Za najomraženiju osobu sam proglašena, meni to uopšte nije jasno, ali okej. Gde sam bila i perverzna, jel tako, i pohotna, bahata. Veruj mi, raštelo vam mi je Pink kanal. Da, i predaj, devojke. Uglavnom, Hvala. Pa ja sam se negde uvek nalazila u tome da mogu svašta ti kažem u facu. To znači, ti si bez dlake na jeziku, ali zaista uvek bila. Tako da je bilo vreme da kažem to i u pesmi, što ne znači ništa tog tipa kao što je da li mi je dečko umoran ili ne. To se više nije ticalo njega nego, na primer, onoga što se dešava u mom životu uopšteno. Dobro. To je više bilo napušavanje, da kažemo to tako ovako. Ju, sram. Od srca. Od srca. Od srca Senija nudi napušavanje. Dobro, od srca napušavanje, da. Pa svemu onome što se dešavalo u mom životu. Možda je to bilo neki hir. Da. I nešto što volim da izbacim. Mene ljudi koji znaju privatno, dakle koji su moji prijatelji, znaju da ja znam da budem i ovaka i onaka. Dobro, da. I to je za mene super. Ja kapiram da je to moja dobra osobina. Ja se ponosim time i sutra da umrem. Pamtit ćete me barem kao osobu koja je rekla šta hoće. Jeste, tako je. I to poštujem, ali znaš što se meni najviše dopada? Što si ti vrlo onako na bini divlja. To se meni jako dopada. Dopada mi se. Dopada mi se kao ovo jaje. Nisam lenja što se kaže na bini. Jesi legla nekad na bini? Ne kažem nisam lenja na bini. A nisi lenja, nisi lenja na bini. Jel voliš pečurke na pici? Volim. Može i pečurke i ove... Da. Ligine. E, a šta se to desilo? Pa ti, to scenski nastup bio kad ti je suknjica ona otišla, pa onda semno donji veš sa onim malom životinjicom Playboy. Aha, to. Ne, to je neki bre, ono kao slip gaćice sa Playboyem. Ali to je fora bilo za neki nastup, to je bilo... Ja, voliš da praviš ludila. Ne. Nisi mirna nikad. Pa nisam, i zašto bi bila? Nisam, i ne treba da budiš. Naravno. Ja se bavim nečim... čime se ne bavi većina estrade, to je scenskim nastupom. Dakle, ja vrlo profesionalno shvatam svoj posao i kao neko ko je bio nekad plesač i ko može da da tu celu energiju, dakle ovde sve sarage mogu da stanu pored mikrofona i da se buze, ali ti moraš da budeš... To mi se sviđa, ti praviš showman. Da. Ti radiš to, zaista shvataš, jako nedostaje. Da, i neko ko može da ti odgovori na to što ćeš... I nije bitno koliko čovek ili žena zna da peva. Bitan je taj celokupni scenski nastup. A zašto bi uopšte govorili da ne zna da peva? Tako je. Neko ko je na sceni, on ne zna, jel? I ko se bavi plesom. Ne, ja se ne slažem uopšte sa tom konstatacijom, ali zato i kažem. Ne, nego inače, evo sad gledam baš neke nove mlade ljude koji se nalaze u nekoj kući.
to je ovo sad neka nova, neki reality show, nebitno, ali vidim još da pljuju jednu devojku koja je preslatka, dakle, i koja može da džuska i da peva i koja je prelepa, a već je na sceni, ne znam, ti ni ja opljuvana i eto ona radi to zato što to ona najbolje zna. Mislim, ako me razumeš, ko je to nego ti kažem, neka riba priča o njoj iza leđa, eto ona radi to zato što to je najbolje ide, ako me razumeš. Mislim, koja je to fore, bre, uzmi bre ti mikrofon i pevaj, znači stavi bubicu, idi, treniraj, uradi koreografiju, moraš da budeš na sceni, ne živimo mi, ovo je 21. vek. Tako je. Kad ste stavile silikone, morate da budete i na sceni to što jeste, a to je zvezda milenijumska, zar nije? Jako bitno, da. I nemojte, ako ništa drugo, ja nikad nisam rekla ni protiv koga ništa, ali uvek je bilo nešto da, against me. I ja odgovaram, zato što nisam debil. Zašto bih ja ćutala? Čemu pljuvanje po meni? Ne diraj me, ne diram te, ja im to uvek kažem. A niko te stvarno nije spominju u negativnom kontekstu. Jeste, možda to nisi... Pa ko, mislim, osim ljudi, mislim ono na pijaci. Ne, nije, da, ti ljudi na pijaci i bezubi. Hvala koleginici koja me odbranila. Karleuši, da se zahvalimo. Ali mislim da nisu to samo ti ljudi, to sad kad bismo pratili svaki članak i ko je šta rekao. A dobro, da je neko ko misli konkurencija. Mislim, pazi, kad kažu sa Suzanu Mančić, mislim da je feminizirana. Mislim, ljudi uopšte ne znaju šta znači ta reč i to je... Super je kad je žena feminizirana, mi je njako drago. Ne, ali slušaj, šta sam ja shvatio? A ja sam muškarac. Pa dobro, u toj emisiji, ali mislim da ljudi pogrešno totalno rezuju neke stvari i ljudi su jako ljubomorni iz dva razloga. Ili ne mogu da budu sa tom osobom. Zvoni slobodno! Lepa Vrena, uđi slobodno! Znači, ili ne mogu da budu sa tom osobom, poput tebe, a to je 99%, ili su ljubomorni, ali zaista su ljubomorni na styling, na oblačenje, na uopšte držanje nečije. I jako mi se dopada jedna rečenica koju si ti rekla, skupa sam ja jelka za održavanje. Da. To je rekla, bilo 90-ih neke, mislim, da. To je povodom Nova žena pesma, Nova žena savremena. E, da stavimo picu u rernu. Ajde. Možda će da boli. Sa jajce. Da. Si jajce. Izvolite. Snimi, molim te, jajce. Tako je sočna i tako. U koju ćemo? Izvolite. Mnogo ulažeš u spotove. Da. Mnogo ulažeš u izgled. Mnogo ulažeš u džuskanje. Čak je i na Vidikovcu i Banjici kompletno oba ta, da kažem, naselja, delovi Beograda bili izlepljeni sa tvojim plakatima za plesnu školu, imaš plesnu školu. Da. E sada, kažemo, koji je broj telefona na koji ne mogu tebe da nađu, javit će se neko drugi, a ti si profesorka seksi. Ja sam seksi profesorka koja inače nije seksi, naravno. Pošto prvo da ti kažem digresija na sve to, ali telefon ću ti reći, nek piše ovdje ispod mene, pošto ga ne dam na pamet. Lalo, kucaj. Nula ili mobilni? Jeste, 064 je neki, ali ne znam ga na pamet. E, dobro, nema veze, Lalo će napisati, sad će da vide na našim telima. I malo digresija na to. Na to seksi. Ja sam u plesnoj školi jedna normalna devojka kao što i jesam inače i uvijek jesam ista osoba, to jest ista osoba da tako kažem. I da definišem sebe kao identičnu osobu uvijek, dakle znam da budem ne oholo, ali znam da kažem sve u facu, a pošto se bavim tu plesom, pošto sam tu profesor plesa, budem stroga iz razloga što to moram da budem, dakle ako bih hteo da naučiš, ja sam uvijek tako žustra i onako emotivna i puna strasti, uvijek kažem da vidim, pogledaj se ovdje ogledalo, da vidim sad tu strast, ovdje si, tu ispred, kako ćeš pred publikom ako ne možeš sad ovdje predamnom. Dok sam čula da je bilo neke priče, ona je suviše stroga, ona se samo dere, dakle nisam stroga, ja suviše strastveno doživljavam scenu, što ja mislim da jeste poenta cela, mog postojanja barem. Naravno neko se provlači možda bez strasti, ali zaista mene je ta strast u stvari i dovela tu. Ta energija i strast je bila... Ali dođu bolesnici u školu? A da, ima i tih slučajeva. Ima, ali toga više mislim
da nema toliko i bilo je par slučajeva. Koji dođu pa te maltretiraju, pa ne znam ko će kao da... Ne znam da se upoznaju s tobom, čisto zbog buvanja. Dobro, bila je devojčica, mislim, pritom ima bilion sponzoruša. Ne, ne, ne. A ne? Ne, ne, ne. Devojčice koje pitaju, a kad ćemo biti na televiziji? Mislim se, ženo, 10 godina treniram, ona bi na televiziji. Ona bi odmah. Ako ćemo to tako, ono kao, onda ništa, idemo napolje pa da prosimo. E, nemaš poruke? Pa nemam, mislim, pa znam ja da zapalim ove. Mislim da mi ljudi, već sam viđena sa cigarom ove uveče. A šta ti daje gaz, gaz i već snagu? Pa, ja sam već rođena luda. Tako da ne može ništa da ti promeni bilo što u životu. Je sad to što ljudi već misle da nešto može da promeni bilo koje stanje, to je već glupost i to je već do problema čovečijeg mozga. Čovečija ribica. Da. Živi u steni, tako da bi ja njima posavetovala da vide da je čoveče ribica. Ti si imala 7 mačaka. U jednom momentu. Da, u jednom momentu svog života. Jesi se osetila kao 8. mačka? Pa ne, ja sam uvijek 1. mačka. Dobro, pa dobro, ali da, da po redosledu. Kao ja? Majka od novorođenčadi. Pa da, ja se uvijek nekako dočekam na noge. Znaš ono što to kažu? Imaš 9 života, ja? Ne, mislim da nemam 9 života, ali sigurno da sam 2 imala. To je sigurno. Da ne pričamo o mom udesu. Da, naravno. Da, da, imala si, jeste. Ja zaista zahvaljujem Bogu i više nisam sela za volan. To svi znaju. I meni je drago što smo mi sve ostale žive. I što, strašno je to što se desi, ali to je negde dokaz koliko vrediš. To je neko čudno pravilo da mora i neka ljubav da se pokaže u cele toj priči i moje emocije su tu negde presečene u tom smislu da više bes ne može da me nosi. Dakle, isključivo je ljubav sada kod mene. Petu ekonomsku gimnaziju si završila u Rakovici, rođena si na Banovom Brdu, a živiš trenutno na Voždovcu. Gde onako najbolje se osjećaš? Pa na Voždovcu, pošto tu i živim. Da. Pa dobro, ja sam živjela i u Zemunu do nekog 3. osnovne. Banovo Brdo baš me onako nosi uspomene najveće, meni već svi znaju iz Banovog Brda. Banovo Brdo Republika. Tu si ostavila traga. Da, ostavila traga, onako detinjstvo, dečaštvo, mladost. E. Jel to što si ti napravio? Da, što sam ja napravio pizzu. Nemoj da zezaš. Tako je. Do jaje sa jajima. Hvala. Jao. E, sad ćemo zajedno da jedemo. Ajde. Da, izvoli. E, slušaj. Ovo je on napravio stvarno. Kad si bila mala, ne samo da si mačke donosila u kuću pune buva. Nego i kučke. Donosila si, ne li kučke, donosila si i zmije, i gliste, i štakore. Jesi to htjela da ukrutiš estradu na kojoj si sprem... Nisi štakore, da. Ali jesi htjela to da ukrutiš u stvari estradu na kojoj si bila spremna da kreneš? Da, pa nisam ja znala našto sam. Već si znala u stvari da je to ludilo, da su u stvari... Da, pa to sam je tako dala neki intervju od vas svojih 15, da znam u što ulazim. E, znaš u što si ušla? Ja jesam tad znala. Smataš da je moja ova metafora ima veze sa time? Jesam ja znala i da igrala sam se uvijek sa tim. Još da zapametam? Da, igrala. Igrala sam se uvijek sa... A živjeli? Sa tim nekim... Pijemo vodu, evo. Nema sponzor. Dlaka? Čija li je, od čije pice? Ništa. Daka, pošto ti plešeš, naravno, to si nasledila verovatno po maminoj mami koja može da pleše 7 sati, jel' tako? Jeste, moja babi Mara. To je talenat iz Crne Gore. Ne, ona je Ličanka, moram to ti kažem. Uuu, to je još žešće. To je žestoko. E, a čekaj, a prabaka? Jeste. A prabaka je plesala na dvoru kralja Nikole. Čekaj, mislim, to je tatina mama. To je tatina, ne, to je dedina mama. Dedina mama. Dakle, moja mama, njen otac, njegova majka je plesala, pokojna prabaka Maša je plesala na dvoru kralja Nikole. Ja mislim da su toliko sad ukapirali ljudi da shvataju da sam ti ja mama. Nije, nego ti nisi skapirao, mi sad kapiraju. Dakle, majka mog dede pokojnog je plesala na kralju. Majka tvog dede. Čekaj, je li to deda mamin ili tatin otac?
Mamin otac. Mamin otac. Crnogorac, dobro. Kralj Nikola. Pa zna se, Kralj Nikola je u Crnoj Gori, tačno. Dobro. E, dobro, to smo... Njegova majka je plesala na dvoru Kralja Nikole i imala jednu anegdotu od Ande, koja se ovaj... i dalje priča kod mene u selu, to jest u maminom selu, to je Drušić i Rijeka Crnojević, to je taj neki ceo kraj. Rijeka Crnojević, da. Jeste, to je, inače pripada opštini Crnojević. Pozdravljamo sve u Rijeci, Crnojević i Crnoj Gori, zaista. Uglavnom je ona đuskala i on je negde tu očijuka, ona rekla, on me nešto, očijuka, bolje da mi neke pare da. Tako da smo mi odatle negde potekli i ta neka riječ nas je nosila. Je, voliš Crnu Goru? Pa volim isto koji je Bosni. Isto. Da, tata ti je iz Bosne, odakle je tata? Tata mi je iz Livna, to je stoje Gubinjeno selo. Pola pripada negde Hercegovini, ali ovaj deo je krajina, ispod Dinara. Otec mi je baš ispod Dinara, a majka mi je Rijeka Crnojević, tako da to su one dve tupe glave, kako bi rekli ljudi. A ja bi rekla da sam nesalomiva. Da, pa to bi rekli i gledalci BN televizije. Pa to. Da, pa zato što potičeš od... Da, ali detinjstvo ja sam baš onako... Da, ali detinjstvo baš ja sam provela u Crnoj Gori. Igrom slučaja, zato što zaista moja mama je negde tu uvek akcentirala i negde smo uvek hteli da idemo tamo, vratno što je bliže more, tako da... Ali ja sam htela budem na selu, sa mojom bakom da budem i pravili smo takvu kafanicu i ona je bila moj gost i ja sam rekla, gospođi, izvolite šta želite. Da, mnogo dobro mirišeš. Koji ti je parfem? Ovo je Angel or Devil, Givenchy. Producenti naše male klinike su te zapazili i zašto to pričam? Pa da, zašto pričam? Zato što si talenat, glumački. I angažovali su te za seriju Naša mala klinika koja će se uskoro pojaviti. To je jako popularna serija. E sad, u ovom slučaju bila je priča da treba njima verovatno, pošto postoje već hrvatska verzija, gde je neka devojka, ne znam sad kako se zove, ko već glumi u toj hrvatskoj verziji, uglavnom je Srđan, koji je inače producent i glumac, to je onaj koji stoji za onim, za recepcijom. Probali smo ono 3-4 puta, to je stišao je snimak 3-4 puta, gde je on bio potpuni ludak, znači on je 3-4 puta bio potpuno drugi lik. Da sam jedan moment umrla od smeha. Uvijek je lupao nešto drugo, baš me zanima šta će na kraju ući u epizodu tu. Tako da radi se samo o jednoj epizodici koja je digla prašinu, naravno, kad se tiče dečega što radi Ksenija. Ali ja mislim da ja zaista nisam toliko toga ni uradila u svom životu, niti sam se nešto eksponirala, tako da sve što sam uradila je dosta vidljivo bilo. I onda se ja sklonim, to je moj problem. Da se ja iznerviram i kažem, ma, isklonim se. Šta ko je? Prije onom pljuvanju, ona prva neka, kao što sada svi, kao, Ksenija, to, Maša mala klinika, snimila spot, mrzimo je, volimo je, i onda ja kažem, ma, pi. Isklonim se. E, da, ali moram da ti kažem. Ali moram da ti kažem da mi je bilo zadovoljstvo da radim s takvom ekipom. I Neda Arnilić je predivna. Neda Arnilić je super. I jedna dama koja je predivna. I cela glumačka ekipa je super. I Bodu, pozdravim, koji što sam da kupuje jakne. U tržnom centru, jednom velikom u Ljubljani. Srpska verla neko šta, bilo šta. Imaš nešto protiv plastične hirurgije? Ne, pa gde bi imala ja, pa vidi kolika sam imala usta. Vidi koliko su nam usta. Znači u množini, vidi kolika su nam usta. I lepo ljube. Koje? Pa nisam ja radi usta. Ne. Izvini, ja jesam. A jedane se ne lažemo, jesam. Pa to. Znači, Komnenu se pozdravlja, plastična hirurgija. Pozdrav s Ksenija. Kod mene se radi plastična hirurgija. Ne, ja sam zaista radila volumen usta i grudi, to su toliko vidljive da... Da, ali sve super, ne, sve super. I platila sam to do svakog dinara, tako da ovo nije nikakva reklama. Kod mene ne bi morala da platiš. Nema veze, uglavnom ja želim da se ljudi osjećaju dobro. Ja kažem, kad čovek radi, onda hoće da se osjeća dobro. Dakle, ja kad pevam, želim da mi plati, isto tako i kad neko radi, želi da bude plaćen. Dakle, nije to neka matematika, nikad nisam lagala. Sad je glupo što lažu da su stavljali čitave vilice zuba. Ili kažu kao jedna pevačica je rekla da je masirala i mazala margarinom pa su je porasle grudi. Maja Nikolić. Pa dobro, Maja, super, mi je pozdravljamo. Majo, pozdravljamo te i ne laži više. Ali da kažemo, grudi mogu samo od implantata da porastu. Tako da, ja nisam normalna. Nisi. Ne.
Ne. E, da ti pitam još nešto, pa da pojedemo picu i da isključimo ovaj... Pa malo i tvoju, nije vošte bitno. Ove kamerice, ove, da kažem ili ovako. Picu da ili picu ili isključimo. Ili isključimo picu, rernu, bilo šta. O, koliko me... E, da. Rekla si da bi volila da ti čerka bude kuvarica, a sin zidar. Da li si ti normalno? Pa zezala sam se. Pa znao sam da si se zezala. E, da? Da, pa ništa. Mislim, na osnovu toga kao šta bi ti bio sin, a šta čerka, mislim, potpuno idiotski po meni. A to su glupa pitanja novinara. Da. Dakle, i kao ono, šta si ti htjela da budeš do sad? Da, ja moram da kažem. A da nisi bila... Šta? Ajde. Da nisi bila? Da nisam bila pevačica, šta bi ja bila? Da, što kaže Pamela Anderson, this is my show, servis okay. Karamela, ok. Respekt. Vozim te za kosu, hvala ti puno. Mm. E, hvala ti što ti mene voziš. Vozim te. Da kupim novu nadogradnju. Da, kad Filip nije tu, Filipe, izvoli dođi sa Cetinja, brže. Ćao svima. Ćao.